Hej, pozdrav, evo kad te dijete ponovo uči kako se život živi. Ćerka u školi ima jednu curicu, ta je ko šefica, sve odlučuje šta će se igrat, šta će radit, znači sve ona odlučuje. I sad došla kćerka kući, kaže mama, mi više, kaže, nismo prijateljice, kaže ona za sve odlučuje, kaže ja šta god predložim, ne, mi samo onako kako ona. I kažem ja, rekao i dobro, i šta sad? Kaže mama, ja sam njoj ovako, kaže, danas rekla. Jednom ti odlučiš, jednom ja odlučim i nema drugačije. Ja kažem i šta ona veli? Ne, ona je rekla da ona odlučuje i gotovo. Ja velim, rekao, ok, a šta si sad ti na kraju napravila? Ja sam njoj rekla, kaže, ja isto odlučujem da ti više nisi moja prijateljica. Ovo je meni nešto predobro, jer točno vidiš da dijete od 9 godina radi već sve kako treba, ne dozvoljava si da ga se, ne znam, da ga se spušta, ne dozvoljava si da je neko podcjenjuje. Znači, meni je to toliko godina trebalo i ponosna sam nju da je ona sa svojih 9 shvatila šta je poanta života i to je to. Uživajte u danu, čao!